Evo i naše naredne teme. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić kazao juče da će biti angažovani najbolji srpski i strani eksperti za zaštitu životne sredine koji će moći da garantuju da će svi ljudi biti apsolutno sigurni ako dođe do iskopavanja litijuma. Može li litijum da bude naša komparativna prednost u odnosu na zemlju i okruženju? U kolikim kapacitetima rude i jadarita raspolaže Srbija? O tome razgovaramo s Predragom Mijatovićem, generalnim sekretarom Saveza inženjera rudarstva i geologije Srbije. Dobro jutro, gospodine Mijatović. Hvala vam što ste moj gost. Dobro jutro i hvala vam što ste me pozvali. Da počnemo najprije od pitanja iz najave. Može li litijum da bude komparativna prednost Srbije u odnosu na države u okruženju? Pa da, može. Srbija stvarno do sada ima relativno velike rezerve litijuma. Na svetskom nivou su Srbije, da kažem, stavljene na neko 12. mesto po rezervama litijuma. Negde oko 1,2 tone metala. Mada su jedini do sada, da kažem, overeni elaborat o rezervama i možda budući rudnike ovaj u Jadru, gde su overene rezerve oko nešto više od 156 miliona tona. Sad sadržim negde 1,7 litijum oksida i nekih 13, nešto sadržaja boroksida. Tako da Srbija ima značajne rezerve, a s obzirom na potražnju za litijumom i uopšte za nekim još drugim kritičnim mineralima, Srbija, da kažem, ima vrlo veliku komparativnu prednost u odnosu na zemlju u okruženju. Od mineralnih sirovina, da tako kažem, u većim razmerama Srbija raspolaže još sa bakrom od metala. Imamo znatne rezerve uglja koje koristimo u elektroindustriju za dobijanje struje. Međutim, to je ugalj, da kažem, najlošije kvaliteta, ali je našao primjenu za proizvodnju struje. Tako nekih drugih velikih količina ili nekih tako drugih resursa gde donekle možemo da pariramo u svetu, nemamo. Uglavnom su sva druga naša ležišta manjeg obima, ali dovoljna za rad ovde u Srbiji za ostvarivanje određene dobiti. Predsednik je kazao da neće biti kopanje dok ne dobijemo garancije da je sve apsolutno sigurno po pitanju ekologije i ljudi. Koliko bi dugo te analize mogle da traju? Pa, tako jedna ozbiljna studija minimum bi trebalo da traje između godinu i po do dve. Jer tu prvo moraju da se urade određena tehnička dokumentacija, da se sagleda kapaciteti rudnika, instalirana oprema, tehnološki proces i još tako neke, da kažem, stvari koje su neophodne za rad rudnika. I onda da se u odnosu na to urade studije procene na životnu sredinu, da se vide tačno koliki su to mogućnosti zagađenja, gde se mogu da nastanu kritične tačke da bi se kasnije uspostavio monitoring i da bi se kontrolisala sva oprema koja je instalisana za preradu litijumske rude. Jasno, sad dolazimo do još nečega o čemu je takođe predsednik govorio. On je rekao da bar godinu i po dana neće biti kopanja litijuma. Koliko bi najmanja, koliko najviše vremena moglo da prođe do početka iskopavanja litijuma? Pa tih godinu i po dana trebalo bi još malo produžiti na još jedno par godina, bar na još jedno 2 do 3 godine, jer dok se prvo urade sve ove analize i kad se pristupi samom otvaranju rudnika, tu će, da kažem, proći dosta vremena. Jer to sad treba izgraditi kompletnu tu rudarsku... Kako to sve izgleda u fazama, evo sad ste pomenuli? Pa koja prva faza bi bila, znači da se uradi sva kompletna tehnička dokumentacija od, da kažem, glavni rudarski projekat i svi oni projekti koji prate ovaj glavni rudarski projekat i dobijanja dozvola za izvođenje rudarskih radova i, da kažem, samo za počinjanje izvođenja tih rudarskih radova, formiranja, znači, dela rudnika koji se nalazi na površini zemlje i onaj deo rudnika koji se nalazi ispod površine zemlje, u suštini odakle će da se, gde će se vršiti eksploatacija. To uopšte nije, da kažem, neki brz proces ili spor proces, ali tu treba, prvo treba početi sa tim da se treba uraditi dva okna
ukupne dužine negde oko, čini mi se, oko 700 metara, zato što rudno telo koje će se eksploatisati u Jadru nalazi se na nekoj dubini od, čini mi se, 300 i nešto metara, 360 metara od površine terena i blago tone tamo negde ka severozapadu do 700 i nešto metara. To znači da su tu u pitanju vrlo ozbiljni rudarski radovi na... Prvo, znači, treba doći dole do ležišta, onda razviti ceo sistem rudarskih, rudničkih prostorija za transport opreme, ljudi, za izvoz materijala. Mrežu prostorija, neki način. Cela dole infrastruktura, malte ne, da kažem, grad, pod znacima navoda. I svi oni neophodni objekti da bi taj rudnik mogao normalno da funkcioniše i da daje normalnu proizvodnju. Plus što treba sad na površini terena napraviti kompletan, taj kompletan, isto celu tu strukturu koja će, infrastrukturu koja će da prihvati materijal, to je rudu koja se izvlači na površinu, drobljenje i onda ceo ovaj taj sistem ili oprema u kojoj će se prerađivati litijum do litijum karbonata. Tako da to zahteva, da kažem, vrlo veliki, malo jedan duži vremenski period. Veliki posao je u pitanju. Da li bi podzemna eksploatacija bila potpuno bezbedna po okolinu? To je pitanje koje se poslednjih dana i meseci najviše puta postavlja. Pa, podzemna eksploatacija je, da kažem, bezbednija po okolinu nego, na primjer, na površinski. Jer komplet sve što se dešava vezano za eksploataciju dešava se u podzemlju. Na osnovu svih parametara koji su prikupljeni prilikom geoloških istraživanja same mineralizacije, na to se dodaju i podaci koji su isto prikupljeni putem isto geoloških istraživanja, hidrogeoloških istraživanja i inženjersko-geoloških istraživanja. Svi ti podaci se koriste za glavni rudarski projekat i normalno u odnosu na to se projektuju podzemne prostorije koje treba da budu sigurne i za rad ljudi i opreme. Minimalni uticaj na površinu terena. Neko sad postavlja pitanje podzemnih voda i kako će se to dešavati, kako će se to odraziti. Podzemne vode koje se nalaze na toj dubini nemaju nikakvu, da kažem, konekciju sa površinom i nemaju, koliko je meni poznato, nijedan od izvora za snabdevanje pitkom vodom celog tog kraja ne koristi, da kažem, vodu iz tih prostora. Koriste onu vodu koja se nalazi dosta iznad ovih rudnih tela. Sam rudnik, kad se radi zbog sigurnosti i opremi i ljudi, rade se i izolacije tih vodonosnih horizonata koji će se u gornjim delovima preseći, da bi se, da bi dole, da kažem, bio što manji priliv vode. Voda koja se nalazi u tom donjem delu gde je rudno telo, ta voda će se iz određenih vodosabirnika koje se nalaze na dnu rudnika ispumpavati na površinu, gde će biti podvrgnuta procesu demineralizacije i koristit će se u procesu dobijanja litijum karbonata. Uz reciklažu, ta voda koja se inače tu bude koristila u procesu dobijanja litijum karbonata koristit će se još i atmosferske vode, a ostatak vode koji je neophodan za proces dobijat će se iz Drine. Šta će se dešavati sa rudarskim otpadom? Pa, rudarski otpad, to je otpad koji nastaje prilikom same eksploatacije. On se uglavnom sastoji od okolnih stena i malo, vrlo, da kažem, slabo mineralizovanih delova same rude. On se izvlači na površinu terena i stavlja se na određena, to se zovu jalovišta, znači koje mora pre toga da budu posebno pripremljena. Isto je, se prvo moraju raditi i geološke istraživanja sa samog tog mikroprostora gde će biti jalovište. Rade se pripremni radovi, taj deo se presvlači prvo nekim glinom, tim glinenim tamponima, onda se stavljaju ovi tekstili, podiže se brana i tu se odlaže taj, da kažem, rudarski otpad, koji u kasnijoj fazi isto može da postane, u zavisnosti od kvaliteta kakav je, taj otpad može kasnije isto da postane
sirovina da ima još neku upotrebu, da to znači nije definitivna jalovina koja se tu stvara i odbacuje tako na neki prostor. Posebno se isto prave jalovišta za onaj materijal koji prođe tamo proces flotacije, gde se sad u tom procesu, to je već tehnološki proces, gde se dobija litijum karbonat, tu se sad već koriste kiseline i još neke druge materije. I sad taj definitivni otpad se isto odlaže na brane koje moraju biti posebno pripremljene, izolovane, da u slučaju nekih incidenata, da li su to neke poplave, možda zemljotresi ili tako neke druge prirodne katastrofe, da taj materijal ostane siguran. To je, mislim, to su postupci koji su potpuno, kojima je, da je ovladan u svetu, znači da se prave takvi objekti, i tu nema nekih, da kažem, specijalnih problema napraviti takve objekte i sačuvati okolinu. Da. Predsednik je rekao i da bi se rudnik prostirao na najviše 220 hektara, dok samo površinski kop Kolubare zauzima 60.000 hektara. Šta bi se nalazilo na tih 220 hektara? Pa na tih 220 hektara tu bi se našlo, evo malo pre smo pričali, znači ova dva, da ih nazovem jelovišta, znači mesta gde se odlaže rudarski otpad i ovaj flotacijski otpad, najverovatnije upravna zgrada rudnika, radionice, mesta za eksploziv, onda određeni prostori tamo gde bi se skladištilo gorivo koje je neophodno za rad opreme, bez obzira, znači, da se koristi dizel oprema dole u rudniku, sva vozila koja se tu nalaze, znači maziva, razna ulja, rezervni delovi. Znači, to su uglavnom ti, da kažem, objekti koji bi se nalazili na tom prostoru, koji jednostavno služe tu da rudnik nesmetano radi. Često se govori o upotrebi sumporne kiseline prilikom iskopavanja rude. O čemu je to tu reč? To su sad pomešane stvari. Sumporna kiselina se uopšte ne koristi za iskopavanje rude. Nego? Ona se koristi u procesu kada se izvadi ruda, kad se samelje i kad se pusti u proces prerade da bi se dobio litijum karbonat, tad se u jednom zatvorenom sistemu koristi se sumporna kiselina. Sad pitanje je, sumporna kiselina jeste spada u red, da kažem, jakih kiselina. Sad sve zavisi u kom se procentu i u razblaženju ili u kakvom se obliku koristi u procesu dobijanja litijum karbonata. U kakvom bi se koristio? Pa, mislim, koristi se u tečnom stanju, samo ne znam u kojoj koncentraciji, jer to nije objavljeno kakve su koncentracije. Drugo, ceo taj proces natapanja prethodno zdrobljene rude, pošto je to vrlo krta ruda, nije potreban proces mlevenja, nego je dovoljan proces drobljenja. Kad se, da kažem, ta kiselina kad se pomeša sa rudom, to se ne radi na otvorenom prostoru i na, bukvalno rečeno, nekim daskama. To je potpuno zatvoreni sistem i koji je kontrolisan. Znači, ako dođe do izdvajanja gasova ili do bilo čega drugog, postoje sistemi koji te gasove prikupljaju, filtriraju. Jednostavno, to je zatvoreni sistem koji, da kažem, koji funkcioniše. Je li može da izazove sumporne kiše kojih se mnogi plaše? Sumporne kiše mogu da izazovu neke druge stvari, ali ovaj sumpor koji će se ovde koristiti nema ama baš nikakve veze sa sumpornim kišama ili, kao što pričaju, sa kiselim kišama. Jer te kisele kiše i takve stvari, da kažem, prvi put su registrovane pre više od 50 godina. Ali to nastaju isto na osnovu tih aktivnosti, industrijskih aktivnosti, gde ne postoje sistemi prečišćavanja, kontrole životne sredine i ostalo. I jednostavno to se dešava. Šta će biti sa poljoprivrednim zemljištem? Pa poljoprivredno zemljište uglavnom ostaje netaknuto. Postoji, da kažem, mali deo da može doći do sleganja terena usled rudarske te aktivnosti. To će biti primenjena jedna, da kažem, slična metoda kao što se koristi u boru.
sa zapunjavanjem prostora, tako da su sleganja terena tu minimalna. Preostali deo, da kažem, tih terena, pašnjaka, njiva je pogodan i dalje za nastavak poljoprivredne proizvodnje. Ako se neko plaši tog otpada koji će se javiti, rudarskog otpada, koji obično zna da bude i praškast, pošto, kažem, u pitanju je vrlo meka sirovina, tu postoje najjednostavnije metode zaštite prilikom prskanjem, da se pravi vlažna sredina, da se taj materijal koji inače nema nikakvih, da kažem, štetnih sastojaka, jednostavno se sve te čestice prašine obaraju. Tako da, znači, tu je samo potrebno... Znači, pranjem voća i povrća mi možemo da skinemo taj materijal sa njega, ako i dođe. Pa normalno. Pa sećate se, ne znam da li se sećate, kad je bila Černobilska katastrofa, tad je, pošto su pale te kiše koje su bile kontaminirane prašina, znači na takvo jedno zagađenje je bilo uputstvo da svo voće i povrće koje se u tom trenutku koristi, da mora dobro da se opere. Znači, ako je ta radioaktivna prašina, kažem, bila toliko opasna da je bilo dovoljno da se samo opere sa voća, ovo je, da kažem, 10 puta bezopasnije. A kako vama sve ovo zvuči kao stručnjaku, kao čoveku od kredibiliteta? Da li u kojoj meri, po vašem mišljenju, tema eksploatacije litijuma politizovana, ispolitizovana? Pa jesu. Ili ima osnova za realan strah? Kako to vam se zvuči? Pa znate šta, ima osnova za realan strah pod uslovom... Jer verujem da vas ljudi svakodnevno pitaju. Pa da, ima osnova za strah pod uslovom da se ništa ne uradi saglasno propisima i pravilima. Jer Srbija je donela baš dosta propisa i zakona kojima se reguliše i transport otrovnih materija, i zaštita životne sredine, i ima u zakonu o rudarstvu, ima sve, da kažem, opisana cela procedura i ceo postupak kako se otvaraju rudnici i to. Znači, ali ovakav jedan proces, ako se pusti bez ikakve kontrole, sa problematično urađenom tehničkom dokumentacijom, u tom slučaju mogu da nastanu veliki problemi. Ali ako se svi pridržavamo struke i da slušamo struku, jer mi što mi sad imamo? O eksploataciji litijuma razumeju se svi i svi se uvažavaju osim struke. I znači, svi znaju, samo ne znaju rudari, ne znaju geolozi, ne znaju tehnolozi. Zato smo vas izvali u jutarnji program. Svakako ćemo s ovom temom baviti i narednih dana, pa ćemo ponovo razgovarati. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu.